ja vraćam neke priče, priče kao šta sam ti govorio da uradiš u realitiju, da budeš svoja, da kako se ponašaš, da se družiš s svima ko što si bila, da je ovo drugačiji prostor nego što tamo gde smo bili. Imaš više vremena, veće je, drugačije je. Dobro. Da mi ne smete, pa vraćam, pričaš i vraćam neke filmove u glavi. I to je kao razlog da mi se smiješ kao u lice, kao? Možda mi su sama faca napravila. Borim se, cijeli život se borim, naravno da se borim. Naravno. I što kaže Sandra, mi smo osuđeni na borbu. Takve žene su osuđene na borbu. Za sve. Da nose sve na svojim leđima i da vuku sve na svojim leđima. Umorna smo od toga. Umorna. Pa ti sve vrijeme dok si sa mnom nosit ćeš taj teret. Htela, ne htela. Od do. Ma nisi ti meni teret. Ja ti kažem, nosit ćeš te... Ma ti si meni najmanji teret u mom životu. Kakav teret? Ja tebe ne gledam kao teret. Ja jednu ti drugu. Ja samo ne želim da sputavam tebe. Čekaj čovječeva, kad si ti bio takav na žurci? Uvijek. Uvijek? Uvijek. Nisi mrdo od ruleta? Pa nisam mrdo, jer ja kad vidim tebe da igraš, nisam imao potrebe da mrdam. Vidi Boga, što ti nisi potrebno. Ne, zato što ja volim da vidim tebe kad igraš. Ma nemoj. I volim kad vidim da si sretna. A voliš da igraš kad vidiš mene da sam tužna? Ja sam ti prilazio. Ja. Šta si mi bila rekla taj dan, jebem u mamu u pičku? Ja sam tebi to cijeli život govorila. Pa jesi. Cijeli život. Pa jesi, ali ovdje sam osjećao drugačije da mi govoriš nego to. Prilazio ti, aj možda hoćeš da ideš sa Sandrom, možda ćeš igrati s Matarom, šta znaš šta ćeš raditi i to je to. Ma kakve to veze ima s prilascima, kome prilasci? E jebem u mamu, joj ti kod da ne znaš šta pričaš. Ti znaš šta ja tebi pričam. Ti vrlo dobro znaš šta ja tebi pričam. Ja sam ti, ti si meni rekla, hoću kad odem s Matarom, hoću da pričam s Matarom. Da. Mi ne dolaziš ti, da ne ideš sa mnom na cigaru. Kad izađem na cigaru, hoću da izađem sama na cigaru. Da. Hoću da idem da šetam sa svima, da se družim sa svima. Da. Da nisi ti tu. Da. Da. To si rekla. Ali... Da ti ja indirektno smetam. Ne da ti smetam, nego da imaš potrebu... Ja ne mogu ovo da slušam, majke. Da imaš potrebu da moraš da obraćaš pažnju na mene. I rekla si mi, idi, druži se, idi, ja otišu na žurku. Da, i? I? Priča s tobom, bila kod ruleta. Znači ja sam to tebi trebala sve to da kažem. Ne. Da, da bi ja tako razumeo. Da bi ti, ja sam ne, to da bi se razumeo. Ti tako ponašao. Ne. Ja, kad mi znači, nešto... Znači ti se sve do sad nisi ponašao zato što ti ja to nisam rekao. Ti meni kad kažeš nešto... A u stvari si imao potrebu sve vrijeme. Ti meni kad kažeš nešto... Ja to mogu da shvatim onako kako ja to shvatim. Dobro, i? Je. Kada mi kažeš određene stvari gdje ja posle sednem i vratim film i razmislim, možda je to stvarno tako. I onda samo sebi kažem, nemoj smarati, nemoj polako, znam da me voliš, znam da si tu, znam za šta smo došli, za šta se borimo, pusti je. Eto. Dok mi nisi ono juče rekla, ja sam mislio da je ono, nemam pojma. To je to. Juče si mi direktno nisi rekla... Nisi mi dao odgovor na pitanje. Nemoj da mi zaobilaziš i nemoj da mi glumiš tu žrtveno jagnju. Ja ne glumim. Jel ti jasno? Ja ne glumim. Jel ti si isto ove stvari radio kad si napravio onu grešku u životu? Znaš vrlo dobro koju. Koju? Isto si se tako, kako da kažem, postao tmuran, stavio kapuljaču i glumio mi žrtvu. U stvari sam bila ja tu žrtva. Nemoj da... Ja ne znam spominjem osobe uopšte. Niti da ih imenujem. Dobro. Znači, nemoj da mi praviš žrtveno jagnje od sebe, jer ma žrtveno ja jagnje nisi. Nisi. Možda im tako izgledaš, za mene žrtveno dobro. Jagnje nisi. Dobro. I nećeš nikad biti žrtva. Dobro. Žrtva nikad nećeš. Dobro. Kao što ni ja nikad nećeš niti biti žrtva. Dobro. Ja nikad žrtva neću biti, niti ću imati sindrom žrtve, ali nećeš niti. Nećeš. Dobro. E ja ti neću dozvoliti da budeš žrtva. Ti. Ja ti neću dozvoliti da budeš žrtva. Ja, lično ja. Daj, majke, nemoj se samo sam. Kao ti si meni morala da kao... Nije to sramota da pričaš, pričaj onako kako jeste. Želio sam da plešem, da, plesalo, da, bolila me ona stvar što plačeš.
Nije me interesovalo u tom trenutku što plačeš. Pa nije me interesovalo. Tako reci. Pa nije. Pa tako reci. Ti uzmeš plačeš i ja sam ti... Ma ne zanima tebe ja što ja plačem. Tebi... Ma tebe ne zanima što ja plačem. Ja znam što ti plačeš. Ne znaš ti što ja plačem. Znam. Ti ja kada... plačem zbog pjesme. Ja znam. Znam, Avlija. Vidiš. Dobro, ta pjesma je pogodila, to nije razlog što sam plakala. Volim tu pjesmu. Znam da voliš tu pjesmu. Aj, ne, nije me... Okej, pjesma me dotakla. Ja sam od prije dva dana sjebana. Što? Kako... Ti? Što? Ja jebem u mamu, brate mili. Zato što su se izdešavale nove stvari gdje sam tebe novog upoznala, čovječe. Dolazi mi Stanija juče, kaže, prodao čovjek na onom, kako se zove, džavu onaj, zalagaonica. Tajnu večeru priča cijeli grad o tome, ovaj, bože, portali o tome. Da je otišao i prodao tajnu večeru za... Ja te pitam juče šta crtaš, ti meni kaš čučeš. Pa čučeš, šta bi ti, što bi... Što meni nisi rekao, crtam tajnu večeru, Stanije i mene na nudlama, i Milana Miloševića, i Pink RS i... Zato što nemam, dobro, bilo mi smiješno. Dobro, to jeste, pa jeste smiješno, ja ne kažem da nije smiješno. Zato što... Što problem da kriješ od mene, crteš. Pa dobro. Znači, te kad se crteš proda, i kad mi dođe Stanija da mi ona kaže. Pa dobro, šta? Sad znala bi svakako. Oda je to, ne znam šta bilo. Poznajem tebe, novu, gdje želiš da se sprdaš, gdje... Razumiješ? Pa dobro. Ja nisam rekla da je to ružno. Samo u sebi sad osjećam krivca za svi prethodni 4 godine gdje se to nije dešavalo. A onda kad svedem crtu, nisam krivac. Nego sam samo možda svojim ponašanjem dovela do toga da ti ne radiš ono što zaista misliš. I da su većinom ljudi bili u pravu kad su rekli da ja tebe sputavam u nekim stvarima. Mene nema prekupusti. Mene ne može niko da sputava ni jer evo sam kažeš, kad sam ti ja rekla, idi, zezaj se, budi ono što jesi, pleši, druži se, ti si otišao i to uradio. Znači ja ne mogu da uradim nešto što ne osjećam. Ja. Ako ja da sam ti, da ti meni kažeš, idi sad, ako imaš potrebu da se popneš na ovu zgradu, popni se. I ja kao, viš Dejan mi rekao da se popnem na ovu zgradu, odo ja da se popnem na ovu zgradu, a ja u tom ne osjećam. Ali ako ja osjećam sve vrijeme to i ti mi samo potpomogneš s tim, pa naravno ću se popet na zgradu i otići, jer si mi ti dao vjetar u leđa. E tako isto s tobom. Ja sam ti dala vjetar u leđa da pokažeš ono što jesi. I okej, meni nije krivo. Samo sam bila ljubomorna u tom trenutku. Samo sam u sebi, kako da ti kažem, vidjela da sam ja možda sve vrijeme samo to trebala i da kažem. Razumiješ? Bilo mi je drago kad sam te vidjela, bilo mi je... Onda sam, ali isto s druge strane, kažem, jebote, što se nije tako ponašao prije? Što sam ga ja sputavala u tome? Ti mene nisi sputavala. Jebem, ja mamu, sad si rekao drugu priču, nemoj mijenjati priče, molim te. Ja nisam... Sad si rekao, ti si mi rekao. I ti ali nisam rekao da si me sputavala. Pa nisi rekao da si... Nego na osnovu onoga šta si mi rekla i šta si iznijela, ja sam shvatio da si možda preterujem. Zato što si ti meni zamijenila sve moguće u životu. Ma nisi. Meni ne treba, meni njih sto ovdje da mi stane. Evo, opet ti vraćaš, meni treba. Ja govorim u svoje ime. Šta ćeš ti sad poslije ove priče opet da promijeniš ponašanje, jel? Opet ćeš biti ono što si bio. Šta sam bio? Pa to, kapuljačom i potišten. A ja se družim. Vjerovatno prvih par sati, da. Tako reagujem. Ja neću da budem tako. Nemoj biti tako. Eto, ja ću se izboriti sa tim da kad ustanem i kad prođem pored tebe vidim da se potišten, da me u tom trenutku to ne zanima. Dobro, već si to polu skoro i navikla. Poenta je u tome, ja pričam... Aj, ja, molim te, ustani, idi, ja odmine, idi, ne mogu da slušam. Ja pričam iz svoje perspektive. Joj, tvoje žalopojke. Ma nisu to žalopojke. Te tvoje žalopojke kad si napravio onu grešku, kad sam ti je ja tražila da mi je prikažeš, kad si je sakrio i obrisao i kad si mi se smijao, to neću zaboraviti za života svog nikada. Pa dobro, nikada. Ja ci dan danas sam tome. I posle toga si prišao i isto tako kao, šta ti je? Znaš da ja tebe volim najviše na svijetu, da nas niko ne može da razdvoji, da ovo, da pa ono. Da. Razumiješ? Nego ti ja govorim za sebe, a ti onda moj odgovor uzimaš na sebe. Uopšte nije to. Ja odgovaram u svoje ime. Ja znam da se ti družiš i da voliš da se družiš. Ja kažem, ja, meni,
njih 100 da mi stane ovde. Volim da se družim. Imponuje, evo, opet, imponuje mi kad mi neko udjeljuje kompliment. Evo, sad sam osjetila to da trebam da prihvatam komplimente, a ne da bježim od njih. Ni da napušavam ljude kad mi neko kaže da sam lijepa, zgodna, harizmatična, pametna, elokventna. Neću da bježim od toga. Neću da bježim. Prihvatam to. Cijeli život. Rekao mi da sam lijepa, da se sakrijem, da neko ne čuje, da to ne bude pogrešno shvaćeno. Neću. Zaboli me baš uvo. Zašto da se ja krijem? Ne, nikad ti nije rekao da se kriješ. Ja znam da ja od tih riječi nemam ništa. I da to meni ništa neće promijeniti u životu što mi je neko rekao. Ali da mi u tom trenutku odgovara, odgovara. Odgovara. Kao što bi tebi odgovaralo, ti neko dođe da ti kljuca da si lijep, zgodan, pametan i ne znam ništa. Pa dobro, ne bi tebi odgovaralo. Šta? Da mi neko dođe to govori. Odgovaralo bi. Pa dobro, imaš pravo. A što se porediš sa mnom? Imaš pravo. A što se porediš sa mnom? Ma ne poredim se s tobom. A što kad si ti drugačiji? Što? Ne poredim se s tobom. Što kad si drugačiji? Šta te boli? Ne boli mene ništa. Šta te boli? Pa ne boli mene ništa. Šta te boli? Ništa. Boli te. Živa bila pa vidjela. Živa bila pa vidjela. Boli te. Mene nema šta da boli. Boli te. Ne boli mene ništa. Ja bi tebe odmahom kao mene. Ajde, idem odavde. Nema šta. Idem odavde zato što mi je kosa mokra, ožda mi cura napravi pletenicu. Ajde, ustani, hoću da idem s betona ovog. Utika. Pa ne, evo, samo te pogledam pa idi. Evo, pogledaj. Idi. Idi, i ti, u radionicu. Stavi kapuljaču i sjedi. Magdalena, ajde kad završiš. A? Šta kažeš? Šta kažeš, Magdalena? Jesi rekla nešto? Ja ti kažem. Meni kaže ova kao zove Marijana koja se teđu ti se vidi. Moj, mi će lako te bre. Šta je? Smršala sam. Stvarno. Gdje si otišao da vidiš? Ja sam bio za tobom. Laži!